konferencija povodom imenovanja novog trenera košarkaškog kluba Partizan. Samo da kažem da je na upravnom odboru na predlog sportskog direktora Petar Božić jednoglasno izabran za novog trenera. I eto, upravo zbog toga smo i sazvali ovu konferenciju za štampu da bi se imenovali novog trenera. Ono što bi samo dodao pre nego što dam reč, da smo juče, kao što znate, angažovali prvog igrača, to je Čedomir Vitkovac, svima poznat i bivši igrač Partizana. Ništa, evo sad sa ove pozicije uloge prvog trenera Partizana, da vas pozdravim, da vam kažem koliko rečima može da se opiše, da mi je velika čast što sam ovde. Velika čast s jedne strane, s druge strane velika odgovornost koja se i pojačava s obzirom na neku specifičnu situaciju i tajming kada sam imenovan za prvog trenera. Mislim da da je pred nama jedan jako težak period u kome je najhitnije, a već smo poprilično deo posla uradili što se tiče oformljivanja stručnog štaba i naravno formiranje neke, postepeno formiranje ekipe koje će dočekati možda početak sezone, a možda i ne, ali koja će u perspektivi moći da bude u skladu sa nekim očekivanjima koje mi postavimo pred sebe. Ništa, je ovako ovom prilikom bi rekao da pored mene u stručnom štabu biće Dušan Kecman, biće Vule Avdalović i Goran Tadić, koji je bio i prethodnih godina deo stručnog štaba Partizana. I moja želja i u pregovorima smo da dovedemo još jednog trenera koji bi, pored pozitivne energije, uneo jedno iskustvo i sklopio jednu celinu u stručnom štabu. Što se tiče nekih, mislim, teo bi eto da izrazim i ukaza nam je velika čast. Naravno, ja ću se truditi da uz neko neiskustvo koje imam, ali sve svoje umeće i pozitivnu energiju, opravdam ovo poverenje koje mi je dato. Ja sam na raspolaganju za pitanja, tako da slobodno možete da pitate. Naravno da jesmo. Duleta sam ja zvao istog dana kada mi je Nikola Peković ponudio da budem prvi trener i kad sam ja prihvatio. Ja imam sa Duletom jako dobar i korektan odnos. Ja ga jako cenim i poštujem. Od njega sam naučio mnogo, mnogo stvari i kao igrač i kao trener i hvala mu na tome. Tako da, kažem, on je tu, ja mislim da sad ono što moram da radim, moram da se okrenem napred, tako da, eto, to je to. Pa, znate šta, ovo je stvarno, ja kad sam došao da budem pomoćni trener pre 2,5 godine u Partizan, priželjkivao sam jednog dana da postanem i prvi trener. Situacija je jako specifična i jako teška, izazov je ogroman i odgovornost je ogromna. Ja sam spreman da zajedno sa svim ljudima i ovde i pogotovo na terenu, igračima, stručnim štabom, da dam sve od sebe da to podignemo na željeni nivo, odnosno da budemo u skladu sa ambicijama koje će biti u skladu sa mogućnostima. Tako da, što se tiče tih nekih mogućnosti, više će vam reći i Mića Berić i Todorić. Ja verujem da ova godina treba da se iskoristi, da se Partizan odgurne sa tog finansijskog dna. Naravno da ćemo mi svaku neku priliku koja nam se pruži da očekivanja spojimo sa nekim željama i da ćemo sve od sebe da to uradimo. Neće biti ni malo lako, duga je sezona, puna izazova, uspona i padova, tako da vidjet ćemo šta će biti na kraju i tada ćemo otprilike gledati te rezultate iza nas.